Sanja Mančić, unuka jednog ribara, za konkurs Tajna Andrićeve kutije. Citat: što ne boli, to nije život, što ne prolazi, to nije sreća. Majske noći te godine nisu bačene mreže. Nije se kuvala riblja čorba i nije se čuo ni Dunav, ni zvižduk. Pucala je zategnuta neizvesnost, strah se uvukao u srce kao pod češir i kljucao minute sporije nego sve prošle godine. Prođe noć i tik posle purpurne zore vrisne devojka, jedva žena, i odjeknu niz plavo okrečen hodnik plač deteta kao dunavski talas koji se stapa sa obalom. Rodila je. Mali, šta ima? Daj domaću za sve, rodio mi moj Rajko. Bila je posebna. Muvala se oko nogu, jela ljutu riblju čorbu, vadila ribu iz mreže, trčala ka Dunavu, kao druga deca po livadi. Volela čamac, pesak, išla bosa, izvezla prvi goblen sa 5 godina. Zajedno su spremali drva, išli na vašar, kradom jeli sladoled i delili hladno pivo. Na prvi roditeljski stigao je poslednji, Pripit, i izašao pre ponosa na petice koje stezao u šaci. Rodio mu Rajko, 5. devojku. Njegova ćora joj plava kike i šila svilene haljinice. Smetale sve čarape i cipele, stopala se i ljubila tursku kaldrmu, čekala ga je na kapiji svakog dana. Posle on čekao nju, sve dok ga nije ispratila. Ne ide više bosa, ne jede riblju čorbu i ne pije pivo. I nije više posebna i nema više nikoga ko će da za nju sakrije čokoladu u džepu, niti ikoga sa kim bi se šepurila u flanelskoj kariranoj košulji po pisti zvanoj Kujna, dok se peče kolač sa višnjama i gibanica koja mora da zamasti bradu. Nema čamca, ni mreže, ni Rajka. Nema ni mene, deda. Nažuljala me stvarnost u preuskim cipelama i asfalt pod štiklama. Porasla sam i prestala da sanjam. Samo me sećanje hvataju u mrežu i izvlače na obalu. Posebnu, nestalu u jednostavnosti. Nestvarnu, gurnutu čeljustima stvarnosti. To što nisam naučila da plivam sajkulama, to nije bio moj izbor. Nisi ni ti znao ni računao na to da će Dunavom plivati ajkule. Inspirisana pripovetkom Aska i Vuk.